Mi smo krenuli ovu predstavu da radimo pre svega kao dečju predstavu, ali kroz sami proces uviđamo da ovo može bude jedna i te kako predstava za, tako mogu kažem, za odrasle ljude, jer mnogo velike pouke sa sobom nosi i govori baš o stvarima o kojima su odrasli zaboravili i o nekim lepim vrednostima koje su se zaboravile u brzini današnjeg vremena. Tako da u samom procesu je bilo mnogo više plakanja nego smejanja, što je pomalo čudno za dečju predstavu, ali se borimo s tim da i svesni smo da ne može biti baš toliko plakanja, tj. Ne može biti uopšte. Tako da sad sve dolazi to na svoje i postoje dečja predstava, ali to je pre svega i meni samo zanimljivo kako smo pristupili, kako smo radili. Da, od ozbilje jedne predstave postade dečja predstava. Iako nije uopšte planski bilo da se tako radi. Ali ja, odvela nas sam tekstnost je odvela nekako. Kako pomiriti sa te dve stvari, znači da se obraćate deci, a onda odraslima, interesovanja su drugačije? Da, zato što u samom tekstu postoji jako puno rečenica i replika koje smo svesni da dete neće razumeti, neće shvatiti, dok će neka odrasla osoba sigurno čuti to, što je jako bitnije, a deca će shvatiti na nivou radnje, na nivou emocije koja se prenosi, ako smijem da kažem, na nivou nekih gegova na kraju krajeva, tako da na tom nekom emotivnom planu, na planu neke energije koja se prenosi, tako će deci biti jasno i tako će ispratiti radnju. A te neke dubine koje tekst nosi sam sa sobom, to bi bilo lepo da se ostavi za večernje termine.